Nove priče čekaju vas već sutra u isto vreme. Ako mislite da ste baš vi naš sagovornik, pozovite ili pišite. Naš e-mail je explosive@prva.rs. Svoju stranicu imamo i na društvenim mrežama, Facebooku i Twitteru. Doviđenje. Vlada i Smederevo dali još jednu šansu Comic Oilu. Strasbur poručio Srbiji da plati 17 miliona dinara ratnih dnevnica rezervistima. Prozvani umetnici zapanjeni tekstom pomoćnika ministra kulture. Virus zapadnog Nila do sada odneo 3 života u Srbiji. Zločin u Alpima i dalje misterija, 2 devojčice žive. Đoković i Tipsarević u četvrtfinalu US Opena, prenos na Prvoj od 19.20. Sutra jutro oblačno, popodne vedrije, temperatura do 28 stepeni. Ovo je Prva srpska televizija sa prvim vestima. Dobroveče, ja sam Ana Mikić. Dobroveče, ja sam Zoran Maranac. Comic Oil dobija novu šansu da u Smederevu izgradi rafineriju. Rok za plaćanje 652 miliona dinara je kraj godine. Problem je sada tužba koju je javno pravobranilaštvo podiglo protiv američko-holandske kompanije zbog kašnjenja sa isplatom. U Beogradu jutro oblačno, tokom dana sunčano. Biće malo svežije uz temperaturu do 24 stepena. Za vikend sunčano sa hladnim jutrima uz porast dnevnih temperatura. Iduće nedelje uglavnom sunčano i toplo oko 30 stepeni. Duvaće umeren i topao jugoistočni vetar početkom naredne nedelje. U naredna 4 dana Prva televizija će prenositi nekoliko važnih sportskih događaja. Slaviša, šta ćemo to da gledamo? Gledat ćemo tenis i futbol, tačnije završnicu US Opena i kvalifikacije naše futbolske reprezentacije za svetsko prvenstvo 2014. godine. Večeras na Prvoj gledamo tenis, a u subotu i tenis i futbol. Naša televizija direktno će prenositi meč Škotska-Srbije u okviru kvalifikacija za svetsko prvenstvo 2014. Ivan Ivanović uživo iz Njujorka. Dakle, znate, vi ste sagledali vesti. Celo večer na Prvoj televiziji u Njujorku. Pratimo naše tenisere u četvrtfinalu. A posle tenisa, noćni žurnal. Prijetno. Doviđenje.